Pokojo! Što to imaš? Knjigu! O, slikovnicu, krasno! Lopta? O da, lopta. Jako dobro. Riba! Tako je, to je riba. Drvo! Da, drvo. Odlično. Jako ti dobro ide, Pokojo. Što je to? O, Pokojo, ne znaš što je to? Pomoći ću ti malo. Galopira i ide. Može li netko od vas reći Pokoju, čija je to slika? Konja! To je slika konja! Pa, konji su velike životinje. Jedu travu i ovako se glasaju. Jako brzo trče, brzo kao auto. Konji su snažne i nevjerojatno lijepe životinje. A ljudi ih mogu jahati. Možeš li se zamisliti na konju? Zamisli to. Pokoju, konj? Konj. To su Eli i Pato. Pozdravi ih, Pokojo. Pokojo, konj, Pokojo, konj, Pokojo, konj, Pokojo, konj. Mislim da Pokojo jako hoće konja. Imate li vi možda nekog konja? Pokojo, ne mogu ti pomoći. Nemaju konja. Sjedite. Gledajte. Konj, nađite. Konj. Usjenice, mala ptico. Mislim da Pokojo sada želi samo crtati konje. Konj. O, 4 noge. Možete li reći Pokoju da li je to stvarno konj? Ne, to je pas. To je lula. Konj. Pokojo, moraš prestati. Tu nema konja. Vidi, da mogu dao bih ti 100 konja. Bilo bi ih posvuda. Ne bi vidio ništa drugo osim konja. Ali ti živiš u Pokojevom svijetu. Tu nema konja. Konj. Nađi. Što će ti šešir? Konj. O, tako dakle.
vikle, da bi još glasnije mogao reći konj. Ojoj! Čini mi se da nije shvatio poruku. Konj! Ojoj, što ćemo napraviti? Imaš li kakvu ideju, Eli? Konj! A? Što je to? O, netko je napravio konja za tebe? Možete li reći pokoju tko je za njega napravio ovog prekrasnog konja? Pato i Eli, da! Pokojo, slušaj, čuješ li? To je vrlo rijedak zvuk. Ne, nije konj. To je zvuk slona koji plače. Samo te je htjela usrećiti. Bojim se da nisi bio u redu prema njoj. Oprosti, Pato. O ne, nemoj ponovo početi s konjima. Ne, pokoju želi Eli Pato konja. Krasno! Hurra za pokoja! Hurra za izmišljene konje! Džiha! Vidimo se uskoro!